li bilo lepo da hrabro donosim odluke i izlazim iz svoje zone komfora? Ne bi li bilo lepo da više verujem životu? Ne bi li bilo lepo da se osjećam sigurno u sebe i svoje odluke? Ne bi li bilo lepo da budem svesna koliko vredim i koliko mogu da pružim drugima? Ne bi li bilo lepo da prihvatim sebe baš takvu kakva jesam, sa svim svojim manama i vrlinama? Ne bi li bilo lepo da prihvatim druge baš takve kakve jesu i da u njima nađem nešto pozitivno bez obzira na sve? Ne bi li bilo lepo da hrabro donosim odluke i izlazim iz svoje zone komfora? Ne bi li bilo lepo da više verujem životu? Ne bi li bilo lepo da se osjećam sigurno u sebe i svoje odluke? Ne bi li bilo lepo da budem svesna koliko vredim i koliko mogu da pružim drugima? Ne bi li bilo lepo da prihvatim sebe baš takvu kakva jesam, sa svim svojim manama i vrlinama? Ne bi li bilo lepo da prihvatim druge baš takve kakve jesu i da u njima nađem nešto pozitivno bez obzira na sve? Ne bi li bilo lepo da hrabro donosim odluke i izlazim iz svoje zone komfora? Ne bi li bilo lepo da više verujem životu? Ne bi li bilo lepo da se osjećam sigurno u sebe i svoje odluke? Ne bi li bilo lepo da budem svesna koliko vredim i koliko mogu da pružim drugima? Ne bi li bilo lepo da prihvatim sebe baš takvu kakva jesam, sa svim svojim manama i vrlinama? Ne bi li bilo lepo da prihvatim druge baš takve kakve jesu i da u njima nađem nešto pozitivno bez obzira na sve? Ne bi li bilo lepo da hrabro donosim odluke i izlazim iz svoje zone komfora? Ne bi li bilo lepo da više verujem životu? Ne bi li bilo lepo da se osjećam sigurno u sebe i svoje odluke? Ne bi li bilo lepo da budem svesna koliko vredim i koliko mogu da pružim drugima? Ne bi li bilo lepo da prihvatim sebe baš takvu kakva jesam, sa svim svojim manama i vrlinama? Ne bi li bilo lepo da prihvatim druge baš takve kakve jesu i da u njima nađem nešto pozitivno bez obzira na sve? Ne bi li bilo lepo da hrabro donosim odluke i izlazim iz svoje zone komfora? Ne bi li bilo lepo da više verujem životu? Ne bi li bilo lepo da se osjećam sigurno u sebe i svoje odluke? Ne bi li bilo lepo da budem svesna koliko vredim i koliko mogu da pružim drugima? Ne bi li bilo lepo da prihvatim sebe baš takvu kakva jesam, sa svim svojim manama i vrlinama? Ne bi li bilo lepo da prihvatim druge baš takve kakve jesu i da u njima nađem nešto pozitivno bez obzira na sve? Ne bi li bilo lepo da hrabro donosim odluke i izlazim iz svoje zone komfora?
Ne bi li bilo lepo da više verujem životu? Ne bi li bilo lepo da se osjećam sigurno u sebe i svoje odluke? Ne bi li bilo lepo da budem svesna koliko vredim i koliko mogu da pružim drugima? Ne bi li bilo lepo da prihvatim sebe baš takvu kakva jesam, sa svim svojim manama i vrlinama? Ne bi li bilo lepo da prihvatim druge baš takve kakve jesu i da u njima nađem nešto pozitivno bez obzira na sve? Ne bi li bilo lepo da hrabro donosim odluke i izlazim iz svoje zone komfora? Ne bi li bilo lepo da više verujem životu? Ne bi li bilo lepo da se osjećam sigurno u sebe i svoje odluke? Ne bi li bilo lepo da budem svesna koliko vredim i koliko mogu da pružim drugima? Ne bi li bilo lepo da prihvatim sebe baš takvu kakva jesam, sa svim svojim manama i vrlinama? Ne bi li bilo lepo da prihvatim druge baš takve kakve jesu i da u njima nađem nešto pozitivno bez obzira na sve? Ne bi li bilo lepo da hrabro donosim odluke i izlazim iz svoje zone komfora? Ne bi li bilo lepo da više verujem životu? Ne bi li bilo lepo da se osjećam sigurno u sebe i svoje odluke? Ne bi li bilo lepo da budem svesna koliko vredim i koliko mogu da pružim drugima? Ne bi li bilo lepo da prihvatim sebe baš takvu kakva jesam, sa svim svojim manama i vrlinama? Ne bi li bilo lepo da prihvatim druge baš takve kakve jesu i da u njima nađem nešto pozitivno bez obzira na sve? Ne bi li bilo lepo da hrabro donosim odluke i izlazim iz svoje zone komfora? Ne bi li bilo lepo da više verujem životu? Ne bi li bilo lepo da se osjećam sigurno u sebe i svoje odluke? Ne bi li bilo lepo da budem svesna koliko vredim i koliko mogu da pružim drugima? Ne bi li bilo lepo da prihvatim sebe baš takvu kakva jesam, sa svim svojim manama i vrlinama? Ne bi li bilo lepo da prihvatim druge baš takve kakve jesu i da u njima nađem nešto pozitivno bez obzira na sve? Ne bi li bilo lepo da hrabro donosim odluke i izlazim iz svoje zone komfora? Ne bi li bilo lepo da više verujem životu? Ne bi li bilo lepo da se osjećam sigurno u sebe i svoje odluke? Ne bi li bilo lepo da budem svesna koliko vredim i koliko mogu da pružim drugima? Ne bi li bilo lepo da prihvatim sebe baš takvu kakva jesam, sa svim svojim manama i vrlinama? Ne bi li bilo lepo da prihvatim druge baš takve kakve jesu i da u njima nađem nešto pozitivno bez obzira na sve? Ne bi li bilo lepo da hrabro donosim odluke i izlazim iz svoje zone komfora? Ne bi li bilo lepo da više verujem životu? Ne bi li bilo lepo da se osjećam sigurno u sebe
i svoje odluke? Ne bi li bilo lepo da budem svesna koliko vredim i koliko mogu da pružim drugima? Ne bi li bilo lepo da prihvatim sebe baš takvu kakva jesam, sa svim svojim manama i vrlinama? Ne bi li bilo lepo da prihvatim druge baš takve kakve jesu i da u njima nađem nešto pozitivno bez obzira na sve? Ne bi li bilo lepo da hrabro donosim odluke i izlazim iz svoje zone komfora? Ne bi li bilo lepo da više verujem životu? Ne bi li bilo lepo da se osjećam sigurno u sebe i svoje odluke? Ne bi li bilo lepo da budem svesna koliko vredim i koliko mogu da pružim drugima? Ne bi li bilo lepo da prihvatim sebe baš takvu kakva jesam, sa svim svojim manama i vrlinama? Ne bi li bilo lepo da prihvatim druge baš takve kakve jesu i da u njima nađem nešto pozitivno bez obzira na sve? Ne bi li bilo lepo da hrabro donosim odluke i izlazim iz svoje zone komfora? Ne bi li bilo lepo da više verujem životu? Ne bi li bilo lepo da se osjećam sigurno u sebe i svoje odluke? Ne bi li bilo lepo da budem svesna koliko vredim i koliko mogu da pružim drugima? Ne bi li bilo lepo da prihvatim sebe baš takvu kakva jesam, sa svim svojim manama i vrlinama? Ne bi li bilo lepo da prihvatim druge baš takve kakve jesu i da u njima nađem nešto pozitivno bez obzira na sve? Ne bi li bilo lepo da hrabro donosim odluke i izlazim iz svoje zone komfora? Ne bi li bilo lepo da više verujem životu? Ne bi li bilo lepo da se osjećam sigurno u sebe i svoje odluke? Ne bi li bilo lepo da budem svesna koliko vredim i koliko mogu da pružim drugima? Ne bi li bilo lepo da prihvatim sebe baš takvu kakva jesam, sa svim svojim manama i vrlinama? Ne bi li bilo lepo da prihvatim druge baš takve kakve jesu i da u njima nađem nešto pozitivno bez obzira na sve? Ne bi li bilo lepo da hrabro donosim odluke i izlazim iz svoje zone komfora? Ne bi li bilo lepo da više verujem životu? Ne bi li bilo lepo da se osjećam sigurno u sebe i svoje odluke? Ne bi li bilo lepo da budem svesna koliko vredim i koliko mogu da pružim drugima? Ne bi li bilo lepo da prihvatim sebe baš takvu kakva jesam, sa svim svojim manama i vrlinama? Ne bi li bilo lepo da prihvatim druge baš takve kakve jesu i da u njima nađem nešto pozitivno bez obzira na sve? Ne bi li bilo lepo da hrabro donosim odluke i izlazim iz svoje zone komfora? Ne bi li bilo lepo da više verujem životu? Ne bi li bilo lepo da se osjećam sigurno u sebe i svoje odluke? Ne bi li bilo lepo da budem svesna koliko vredim i
i koliko mogu da pružim drugima. Ne bi li bilo lepo da prihvatim sebe baš takvu kakva jesam, sa svim svojim manama i vrlinama? Ne bi li bilo lepo da prihvatim druge baš takve kakve jesu i da u njima nađem nešto pozitivno bez obzira na sve? Ne bi li bilo lepo da hrabro donosim odluke i izlazim iz svoje zone komfora? Ne bi li bilo lepo da više verujem životu? Ne bi li bilo lepo da se osjećam sigurno u sebe i svoje odluke? Ne bi li bilo lepo da budem svesna koliko vredim i koliko mogu da pružim drugima? Ne bi li bilo lepo da prihvatim sebe baš takvu kakva jesam, sa svim svojim manama i vrlinama? Ne bi li bilo lepo da prihvatim druge baš takve kakve jesu i da u njima nađem nešto pozitivno bez obzira na sve? Ne bi li bilo lepo da hrabro donosim odluke i izlazim iz svoje zone komfora? Ne bi li bilo lepo da više verujem životu? Ne bi li bilo lepo da se osjećam sigurno u sebe i svoje odluke? Ne bi li bilo lepo da budem svesna koliko vredim i koliko mogu da pružim drugima? Ne bi li bilo lepo da prihvatim sebe baš takvu kakva jesam, sa svim svojim manama i vrlinama? Ne bi li bilo lepo da prihvatim druge baš takve kakve jesu i da u njima nađem nešto pozitivno bez obzira na sve? Ne bi li bilo lepo da hrabro donosim odluke i izlazim iz svoje zone komfora? Ne bi li bilo lepo da više verujem životu? Ne bi li bilo lepo da se osjećam sigurno u sebe i svoje odluke? Ne bi li bilo lepo da budem svesna koliko vredim i koliko mogu da pružim drugima? Ne bi li bilo lepo da prihvatim sebe baš takvu kakva jesam, sa svim svojim manama i vrlinama? Ne bi li bilo lepo da prihvatim druge baš takve kakve jesu i da u njima nađem nešto pozitivno bez obzira na sve? Ne bi li bilo lepo da hrabro donosim odluke i izlazim iz svoje zone komfora? Ne bi li bilo lepo da više verujem životu? Ne bi li bilo lepo da se osjećam sigurno u sebe i svoje odluke? Ne bi li bilo lepo da budem svesna koliko vredim i koliko mogu da pružim drugima? Ne bi li bilo lepo da prihvatim sebe baš takvu kakva jesam, sa svim svojim manama i vrlinama? Ne bi li bilo lepo da prihvatim druge baš takve kakve jesu i da u njima nađem nešto pozitivno bez obzira na sve? Ne bi li bilo lepo da hrabro donosim odluke i izlazim iz svoje zone komfora? Ne bi li bilo lepo da više verujem životu? Ne bi li bilo lepo da se osjećam sigurno u sebe i svoje odluke? Ne bi li bilo lepo da budem svesna koliko vredim i koliko mogu da pružim drugima? Ne bi li bilo lepo da prihvatim sebe baš takvu kakva jesam,
sa svim svojim manama i vrlinama. Ne bi li bilo lepo da prihvatim druge baš takve kakve jesu i da u njima nađem nešto pozitivno bez obzira na sve? Ne bi li bilo lepo da hrabro donosim odluke i izlazim iz svoje zone komfora? Ne bi li bilo lepo da više verujem životu? Ne bi li bilo lepo da se osjećam sigurno u sebe i svoje odluke? Ne bi li bilo lepo da budem svesna koliko vredim i koliko mogu da pružim drugima? Ne bi li bilo lepo da prihvatim sebe baš takvu kakva jesam, sa svim svojim manama i vrlinama? Ne bi li bilo lepo da prihvatim druge baš takve kakve jesu,